Ćao svima! Ćao svima! Mi smo došli da provedemo lepo vreme u dečijoj igraonici. Igraonici, yes! Vidiš kućice tamo, ajde brže ulazimo! Ćemo da idemo dalje da vidimo. Stočić sa Lego. I još jedna kućica. Ima i stočić. Evo kuhinja. Tu možeš nešto da spremiš za bebu. Vidiš šta sve ima. Vidi kakva kućica. Kupatilo. Ovo može da se pritisne, ali nema zvuka. Kako da uzmeš figuricu? Ne uzima se, vidiš. To je dečak koji uvek spava. Da ti zazvonim na vrata, da mogu da uđem kod tebe u gosti. Uuu, Sonja, koji haos imaš. Zašto ti je poslužavnik na podu? Ajde idemo. Da vidimo šta ima još. Sve da složi. Da. Još jedna kućica. Kuku. Ja sam je pronašla lutkicu. Sva srećna. Sad će, hoćeš da voziš lutkicu? Nećeš mi da vozi lutkicu. Ide u drugu kućicu. Ovo je kućica na sprat. A ovdje je kočić. Kako super auto. Vidi, Sonja, ajde, stavi lutkicu. Možeš da se spustiš, s jedne strane je auto, a s druge strane je tobogan. GPS misliš? Da. Aha, vidiš i brzinu pokazuje, 50 km na sat. Da. To ti je slabo. Uhu.
Чекай, девочки. Žuto možeš tu da staviš. A tu?